Kolega Miroslav Đorđević iz Ćićevca, od njega dobijamo veoma često snimke i ja hoću da vam se u ime posetilaca portala i naše medijske kuće zahvalim i naravno da vas pitam kako ste danas videli Radnički, jer ste ga videli i na nekim drugim utakmicama. Pa, otprilike dogodilo se ono što smo i mislili da će da se dogodi, da je po meni Radnički bio veliki favorit i to se i pokazalo na terenu. Možda je moglo da bude i ubedljivije. Jedinstvo je bilo bledo što smo očekivali. Ali Radnički nije dao da igraju više, ja bih rekao. Igrali su i presing na sredini terena na svakom delu, tako da... Pa dobro, može tako da se kaže. Tako. Radnički je dominantan, to se znalo, Jedinstvo je pokušalo, međutim, u Jedinstvu nije najbolja situacija trenutno, i osim igračke i druga, i sve se to vidi na terenu. Da su kod 0-0, čini mi se da je bila ta šansa. Da, samo jedno kad je ovaj izašao. Opet to ne bi rešilo pobednika, možda bi bilo malo... Čekali su se samo golovi. Da, da. A mi te golove očekujemo od vas. Hvala vam lepo.